Ture se nikad u ovoj igri neće popraviti, nikad. Igraj, mister, igraj, bogat, samo igraj, samo igraj. Nemoj se nervirati uopće, samo igraj. Sve to, normalno, shvati, takva je igra. Nemoj previše očekivati, igra je tek izašla nova igra, jebi ga, bugova ima u svakoj novoj igri. Samo nemoj da se nerviraš. Sve je to normalno. Volim ovu igru. Volim ovu igru, ako ništa mogu se nasmijati. Shit, man. Ja nemam pojma šta je ovo. Ja mislim da me neko zajebaje ovo. Pa jel vi vidite?